Jao. Siko leti jebo mater sve. Je ovo tvoj? Je, sve je to moje. A, nikom. Otpad je Zika. Tvoj. Pao Zika. A što malo? Šta je ovo? Gled kako ti Branko postrojio na sve strane da gledaju stražari odjebu. Buraz. Security cameras. Daj im snajpere bogde da skidaju neprijatelje dok niko će da skinu od. Jel hoćeš da im se da pravimo ovdje? Hoću, meni se baš sviđa, ja ću dole. Ali moja planina, vidiš onaj prolaz ispod? Gdje? Ispod, si izdole. Ima ispod planine ima, tačno u planini ima kao tunel. Kroz taj tunel, u tom tunelu ću ja napraviti, Buraz, to je tunel koji će spajati ovo selo sa tim selom gdje ćemo mi biti. Znači imat ćemo selo gdje ćete vi praviti ako ćete praviti, a u tom drugom selu ću ja napraviti selo za villagerima, za tradovanje. I to će biti... Ja ću napraviti ovdje neku privremenu kuću. To jest ti ću napraviti kuću od sam naku iskopat rupčagu ovdje i Silas dol. Ja ću od Branko, gdje si ti? Ti izgore. Ja sam gor. Ja ću odmah pored od Branko, iđe sam ja. Ne vidim. Ne treba ti da vidiš. Nikol će bila mrš šotale. Biti ćeš kill. Ti burga. Jel nam trebaju pruge? Ne. Jebem ti trku. Sam polako Nikolć. Branko. Hoćeš ja da te katapultiram dole? Ovo nisi napraviti. Neću na njega. Zaobići ću ga, Buraz, nije problem. Daj mu od našu! I ja sam. 2. Ja sam 2. Nikol, ćeš da te katapultiram ja dole? Evo, dobro. Našao sam cobblestone! Jebore, dan. Majke jebo, šta je ovo? Slaz dol. Šta je ovo? Kokoška pokušava se uklopi u Lomi familiju. Evo majke, evo. Šta si ih pario okolo, majke? Nije to, ima još. Incest. Pa evo ih ima i koji mi granata po ovdje. Ma napunim selo, Buraz, sa njima ima da nam budu obezbeđenje. Koji mi granata? Ja ću ovdje dole. Svi ste dole, ali Nikolć, pazi. A? Gdje si ti? Dobro. Ne! Ne! Jebo maju. Poginuo, imao sve stvari. Nije smiješno, Buraz. Saosjećam se sa tobom, Gorane. Što izađe, Buraz? Ne. A. Neću, sad neću ja su dam. Ne Branko, pusti, Svaki dan je novi početak. ne pusti lovi familiju. Mogu da te ubiju moji kerovi, Gorane? Ne! Gladni su. Ne, jebim. Ako sad ću radit nešto za više, su više da se nagutame. A? Gorane, pravi. Ajde vidim. Šta je? Šta? Kako? Budeš li mi dirao kerove sa rančute? Ako? Ja nisam znam ti kerovi sad. Šta? Šta je rekao? Promijenio je na benzin. Buda, ćeš svi ti kerovi sad. Kjero se ne mogu dati. Drako, Molim. možeš da ljudi? Da ako ih ubiješ. Pa neće ih Pa ja sad- ubiti. Nego? Uće se sami. Će se sam. Šta ćeš im radit? Branko, sakri kerove negdje, Branko. A? Sakri kerove negdje. Šta ćeš radit ozbiljno? Pa vidit ćeš. Pa neću, onda nemoj Nema da radit. tu davi. Ma Fred će Branko. pretvorit će svijet u vodu. Ne, Nego? gledaj sad, znaš ti teleporta do sebe, ja sam nasred okeana negdje. Pa dobro. A ne, teleporta za sebe! Fail 2016. Prvo da ti kažem, kerovi sede tako da ne mogu da se teleportuju. Drugo da ti kažem, kerovi znaju da plivaju. Sad nema veze, dobro je, znaš, neće. Nikolču, kako ja teleportujem njega do sebe?
Skucaš čuvo njegovo ime. Pa onda sve. Evo, Skucaš lepa njegova. Ne, ja sam učio sam njegovu. GG VP. Ljudi go, mogu naći. Gdje onaj Kerals, njega nisam gledao toga. Joj, frajer, sam Kerals. što njega? Goran, hvala si toki šupak ispao, majke. Već na struo. Pa Goran, kad bi poginao? Bere, evo te katapultiram 300 metara u vazduh. Koga? Tebi, Ajde. jel smijem? Ajde. A? Ajde. Gdje ovaj Kerals? Ali ne možeš pomoć komandi. A, pa nije fura. Koji komandor? Ne možeš. Ovaj sine, Pa neć, Branko, pa znam ja tebe prebacit negdje u pizman. vode ima, sad će jahtu na to. Debo, Nikol spravi normalne kuće svega. Sad fali jahta. Češ napraviti jahtu u onoj rečici maloj. 3 sa 3 reka, bog te. Svi kak se smije jebo pajkonu. Je, Nikol, ti ako napraviš dirt house svaka časta, kamoli jahtu. Vrakaj. Još pogotovo ako pokušaš da iskopiraš Kerals. Pazite moje taktike, Nikolću, idi u rupu dole. Ko krca. Zakopaj se niz daleko. Vrakaj. Uvijek nađeš šupak, majke. Da. A ti? Evo polako. Evo ti, no. Drži space! Drži space! Drži spis, evo drži spis. Drži, šta je ovo? Sve crno. Moj Gorane. Daj nemoj Gorane bit smrad, pusti ih malo. Šta je ovo pola? Što je crno sve? Neću više. Vratio sam te, a teleportao tom kod njega. Neću se, majke. Što mi je sve crno? Ugutnju. Lomača family, sad imate šansu da ga pojedete. Lomača family ima. Bravo Gorane. Ja više ništa ne vidim, majke, mene je sve sivo ispred očiju, šta je ovo? Te gleda njega City Skylines od skura. Stvarno, sve. Rako je nekad tvoj kero pojdu. Rako nas skira, ali neću nek pojdu. Koga? Rako. Koga da pojedu, bro? Meni. Sačka. A šta je ovo? Ponoć se stvar... Ali nemoj da ga udaraš. Čuješ? Dobro, pa sam ću bježat, ajde. Stan. Pa evo kad te zajmi toliko... Jato. Jato. A daj, brate, šta mi je sve crno, Da je? prespavam. Da, crko. Dođi povuć sa severa. Jedno žuti kuće da prespavam. Ostaje se ti čestova. Branko, Ajde, Branko. Stan sam da napišem Branko, znak. ti pošao pratno. Nisam još, ali sad ću. A daj, brate, što paguj, gore da Bog da izgoriš, čuo? Paš. A daj, brate, ja se mogu pomjerit to, da, jojte! Pa izađi povuć sa severa. Pa šta će izlazi još gore bude? To svi stojite tu. Znači nisi izašao, jel? Pa Ako jebo. znaš nekad sad počeo oko, a? Buraz. Gdje je Goran? Dođi Gorane gore. A nemoj se ima malo srca, bre. Pa šta Brate, hoćeš? ako sam stran bio okrenut. Aj ne, već, daj neka napadne, ajde. A poginut će kako su glupe, ovaj jedan glavonja njega vuče glava u stranu. Branko, Znaš kako on skreće u krivinu? Samo nagne glavu u tu stranu, opa. U prijelo. Ja. Ajde. Gdje ste, kjera? Neće da te ure pusti. Znaju da si im dru. Manson. Posta pokret. A mi se sviđa ova jahta, jedini maj. znači ne znam nikak Nije ne znam, odo se Nikol, boksa. zašto ti gledaš nekog lika, kako to da napraviš, jel? Gledao ono Keralisar sam ja gledao prije. Gleda, da li si sve odredao što je imao jevo majka? A? Ja mislim da smo odredao sve što je imao. Ti njemu.
Ti njemu bolan. Nisam, prestao sam njega davno Barje, gledat. gledao si kako lud. Jesam prije, ali prestao sam ga davno gledat. Ja sam ga sam gledao kad sam teo u Frank kući jedan. Debu- Teleportovat se do tebe, sam da krenem na... Buraz, šteka server kako se stalno ubijaš. Ebe, ebe. Tu je kuć napraviti. Geralt bro, jebo man. Mensen, transport, evo, jebo maj, kako naprave bol. 24 puta, 24 puta. Kad ne je preko što će napraviti. Minecraft, imaš ti ovdje. McDonald's, aha. Castle. Trebam puno. Šta još opet da pravimo zamak, Nikolča? Ja sam konto da pravim zamak sad kao kuću, ali... Ljudi sam ja trebam. Sve da je drži. Brat. Jel treba išta, Gorane? Kako se pravi Sad će da treba. Evo smač. Neću, Niko teleportuj se do mene. neću Branko ovo, daj, drži. Kako ti treba to? Ne trebam, imam i ja svoj. Hoću ja sam... Druže, veliki ovaj zamak jebo moj. A? Nikola, ću možeš ti slušati, brate. Nema. Ne, opet. Ja sam brate treba puno. A nemam onda niću, ovdje u centru šume napravim castle. Ako mogu u tebi doći zombi tamo. Mogu. A malo šteka server. Nikolča, ako već tražiš, izađi se servera, buraz. Prvo što ćeš pogin džaba... Stoji samo. Što si saš od ti, Branko? Jesam. Ja, Nisam. Mr. Kells has left the game. A, kikovala me.